Društvo, ja sam danas došao u Valjevo i to sam došao u modernu galeriju Valjevo da vidimo šta ovde ima za nas. O, stepenice. Pa ovo je neka soba. Šta je ovo? Proverim. Ćao. Ćao. Ti se ne bojiš miša? Ne. Jao, pa znaš koliko malo ima tih koji se ne boje miša. A gde se ja ovo nalazim? I ko si ti? Ja sam Emilija, a ovo je Ljubin spomen atelje. Ljubin? A ko je bio Ljuba? Ljuba je bio čuveni slikar. Jao, a vidi koliko ima knjiga. A Ljuba je izgleda voleo i da čita. Volao je da čita. Aha, hoćeš nam pokazati šta je sve ovde ima od Ljube? Ima njegov prevod za slikanje. Jaj. Pa onda? Njegova dokumenta, slike, đačke, knjižice. Ja mogu da vidim đačku knjižicu. Evo je ovde. Jo, vidi kako je smešna đačka knjižica, pa danas više nisu takve. Nisu. Haha, super. Ljuba je također bio sakupljač stripova. O, Prvi od stripova je bio Mika Miš. miš. Pa to mora da je neki moj rođak. Mika Miš. Šta misliš, jel to ima u nekoj biblioteci da malo pročitam? Mislim da ima. Ima, ja. A koji je tvoj omiljeni predmet u Ljubinoj spomen sobi? Moj omiljeni predmet je njegova paleta. Paleta? Zašto baš paleta? Zato što je puna boja, puno šaljenih boja, pokazuje koliko je on slikao i pokazuje kako je bio nadahnut. Jao, Ema, pa ovde je divno. Ali bi ti preporučila drugarima da dođu ovde? Preporučavam. I svašta imaju da vide. Baš svašta. Hvala ti, baš si bila super vodič. Nema na Ljubim čemu. te. Vidimo se. Ćao. Ćao. Drugari, ja vam preporučujem da dođete u modernu galeriju Valjevo, a možda budete imali sreće da sretnete Emu i da se sprijateljite sa njom baš kao i ja. A možda budete imali sreće da poznate i jednu malu srnu. Ćao, srno. Ljube žive u Parizu. U Parizu? A, jel mu ovaj sto iz Pariza? Da. A, jel vidi i sa jaknom njegovom. A šta još ima na stolu? Mapa. Mapa? Pa ja sam ovakve mape gledao samo na internetu do sada. Nikad nisam video mapu u knjizi. A jer tu mapu koristio da se snađe? Da. Ha, mora da mu je bilo zanimljivo u Parizu. Jel tako, Ema? Da. Da. A, hvala vam, devojke, što ste mi ispričale ovu priču. Super ste drugarice. Ćao. Ćao. Ja se zovem Dunja i ovo je moj omiljeni predmet. On se prezvao Mika Miš, a sada je Miki Mouse. Wow. Evo društva još stiže.